Narode moj dragi, stiglo je to vreme. Tako će vam izgledaju majice. Sutra će napravim sajt. Će se zove ovako, Nikolas Gamin DJ Maj, ovdje će ima da piše shop. O jebem ti oca. Ima ovako ovdje. Shop ima da piše Nikolas GDJ shop. To tako ima da piše, ima ovdje da stavi www.nikolasgaminshop.com. Vidjet ću sve, ću da vidim. Gledaj sa. Kreirao sam nove majice. Jebuk evo. Evo, na. Kako će da mi izgledaju? Od sutra možda danas ima da se kupi samo kucaj tamo. Ja ću sve lepo da namestim da ti možda kupi. Ima i maske. Jastuci. To je prvi put da neki youtuber izbacuje jastuke i majice. Su i posteri i za laptopove. I oni tamo u konfore, šaure. Zove se. I ovi šrtovi, i ovi pičke materine, i ove čaše, kurčevi. Čaše, flaše. I ovi za iđenje u kurac. Ovo su zavese, valjda otkud znam, nisam ni ovo upoznat, ne znam ni koji sam kurac pravio dobro, ovo su, znaš šta je ovo? I ovo je kase za tablete. Ovo su seske, ovo su neki hardcore, idi tam na ovo, ima i sa to, juu! Samo treba da naručiš, oni sve rade, meni trne jaje. Oni sve rade, mami su im jebem, rade, ima da, im, da se diče s tim. Advart Port Prince, Sirit Port Prince, Batmat, to mi je nešto najveće u životu, što ne znam šta je. Ove water bottle, ove kurčevi, ovi bag, ovi torbe ima da se kupe isto. Ovi dugmići za košulje i te pičke materine, ima maske, ima čak i kecelje za narod, ima i ovi puzle, ima i pantalone, su kors, i čarape, i ovi, i backpackovi, i dufle, bagsovi, za patike, i za kurčeve, i za filtere maske, ima sva što ima. Ima i uzni, ovako će mi se zove, sad ti je kažem, ovako, sam da dođem. Ovako, www.nikolasgamingshop.com, tako ima da mi se zove. Mamicu ti jebem, upamti, pa piši, pa da mi kupiš na stvari, nemam leba da jebem, eto. Šalim se, bre, nadam, imam leba da jebem. Mašu pičku materinu, uglavnom, ne znam ni šta mi je više u kurac. Uglavnom, idi uzni te stvari, idi jebi se i eto, ako vam se svidio ovaj epizoda, idi uzni stvari, da ti ne bi jebao mater sad, da ti ne bi poslao jedno 10 naroda na kuću na desu, da ti jebuje oca i mater i eto.